Idemo odmah kod doktora, Patkice, hajde. Marija, idem sa Patkicom samo časkom do doktora, brzo ću. Molim te, čuvaj Kiju i budi dobra. Dobro, Mimi. Šta se da jadim za ovim psom? Kija! Osim da igramo, igri su na tabletu. Ona ne zna da igra igri su. Ajde, Kija, da sazamo paze. Jao, ona misli da je to hrana. Imam ideju. Igramo se veterinara. A sad inekcija. Kija se smanija. O ne, kako sad da je vatim? Mama se da se ljuti kad je vidi. Kad stavim jastuk, mama se misliti da je to Kija. Marija, je li tu sve u redu? Jeste. Možda zovem Patkicu u pomoć. Patkise! Šta je bio, Marija? Smanija sam ovom injekcijom Kiju. A ne znam sad kako da je vatim. Ja znam! Imam neko sadno mlijeko. Nema na samu Maja. Super što mama nije saznaja. Tugaji. Kuse nisu igračke. Treba da ih vojimo i mazimo. Sad